Koje su naučno potvrđene tajne 100-godišnjaka? Zamisli da doživiš 100 godina, ali da poslednjih 20 godina provedeš u bolnici sa lekovima, zbunjen. To jednostavno nije dugovečnost, to je samo produžavanje života tek, eto. Ali nama to nije prava meta. Nije bitno koliko dugo živite, već koliko dugo možete da budete funkcionalni, da hodate, da razmišljate, da spavate normalno, da nosite kese, da se igrate sa unucima, da putujete, da živite život. Danas vam pričam o proverenim mehanizmima koji realno pomeraju granicu života ne kroz mitove, nego kroz čistu biologiju. Znači, kroz metabolizam, kroz krvne sudove, mitohondrije, san, mišiće, mikrobiom, stres i generalno odnose u životu, kako i šta da postavite na koje mesto. Znači, medicina jeste produžila život, ali kada gledamo, najveći skok u životnom veku nije krenuo od antibiotika i od vakcina, već od sanitarija, u smislu čista voda, kanalizacija, higijena gradova, jer pre toga ogroman broj dece, na primjer, umirao od raznih infekcija, kada pričamo naročito u vezi sa dijarejom, kada pominjemo koleru, tifus, dizenteriju, i kada su se otpadne vode rešile, smrtnost je krenula da pada, a životni vek je krenuo da raste. Znači, medicina jeste i ogroman uticaj dala u celoj ovoj priči, ali u tom akutnom, znači tipa trauma, infekcije i tako dalje, ali ono što danas ubija ljude je hronično, znači srce, rak, neurodegeneracija, zatim metabolički slom, i zato ključ nije kako da mi medicina produži život, nego šta da radim u životu da odložim početak hroničnih bolesti. To je ključ i o tome ćemo pričati danas. Jer kada pričamo o toku, dužini života, znači tu ili ste živi ili niste živi, ali kako kvalitetno provodite život, u smislu kroz kretanje, kroz snagu, kroz mozak, kroz emocije, kroz autonomiju, kad kroz te prizme gledamo, tu stvaramo pravu promenu. Zato, jer moderni sistem često meri, na primjer, i plaća dijagnozu i lek, naravno pričamo o zdravstvenom sistemu, ali ne meri i ne daje pravu sliku o tome koliko imamo mi snage, koja nam je kondicija, kako spavamo, kakva nam je stres tolerancija, kakva nam je mišićna masa, kakva nam je mobilnost, kakva nam je ravnoteža. Zato se dešava apsurd. Sistem će da plati skupu terapiju kada bolest već eksplodira, ali neće da plati godine preventive koje su mogle da odlože problem bar 20 godina. I u tome je interesantno da 100-godišnjaci, znači, ne žive oni savršeno, ali imaju jednu zajedničku osobinu. Njihov prvi ozbiljan susret sa nekim hroničnim bolestima kasni 20 do 25 godina u odnosu na očekivano i većinu populacije. U tome je štos, to je supermoć. Znači, bitno je da odložimo početak nekih hroničnih bolesti. A kada pričamo o tome šta danas najviše ubija, to su neki tihi procesi koji traju decenijama. Znači, kada pričamo o srcu, mozgu, generalno zdravlju ćelije, tumorima, krvnim sudovima, najveći ubica globalno je kardiovaskularna bolest. Kardiovaskularne bolesti, u stvari. Rak je ogroman i u velikom je porastu, nažalost. Znači, neurodegeneracija raste, a metaboličke bolesti sve to hrane, onako potpiruju, da kažem. Zastrašujući deo da ove bolesti inkubiraju nekih 20 godina pre nego što se vide na analizi ili snimku nekom. Zato je najskuplja greška u celoj ovoj priči danas čekati simptome. Kada pričamo o metaboličkoj kontroli, insulinska rezistencija je jedan od glavnih prekidača i kako vreme prolazi, to sve više potvrđuje i naučna medicina i nauka i medicina, ali ako hoćete jednu polugu koja otključava dugovečnost, to je insulinska rezistencija. Znači, glukoza može biti normalna godinama, jer insulin radi kao lud i čisti šećer iz krvi, i faktor A1C može da kasni godinama. Zato rani signal nije šećer. Već rani signal je onaj insulin u toku posta. Znači, kada ste bez hrane, šta se tada dešava. I onda tada vidite šta je pravo merilo, ne znači samo šećer i A1C. Praktično. Znači, manje šećera i skrivnih šećera kroz industrijske skrobove, kroz hleb, kroz testeninu, kroz žitarice, kroz krekere, kroz peciva, to nije neutrala. To je brzi šećer samo u drugom kostimu na koji treba da se pazi. I često grickanje plus rafinisani skrobovi, insulin je stalno gore. Znači, telo je stalno u režimu skladištenja. A nama režim skladištenja gasi čišćenje i popravku koje naše prirodno telo samo radi. Znači, druga poluga zdravlja bi bila autofagija. Znači, to su kao gradske službe koje čiste krvne sudove.
Znači, imamo situaciju da u telu postoji služba za reciklažu, to je autofagija. Ona uklanja oštećene delove ćelija, stare proteine, otpadne, loše sklopljene proteine koji se lepe po nervnom sistemu, srcu, bubrezima i tako dalje. I najdirektniji okidač autofagije je vremenski period bez hrane. Imate video o tome kod mene na kanalu, pa pogledajte. Znači, intermitentni post je alat, nije neka vrsta hodočašća religije, nešto što vi morate tako i tako. Znači, poenta je da telo dobije deo dana gde insulin padne i gde se upali ta popravka. Uvek samo obratite pažnju. Ako ste na terapiji za dijabetes, imate istoriju poremećaja ishrane, trudni ste ili dojite, znači to sve je uz stručni nadzor i uz dogovor sa lekarom. Kada pričamo o trećoj polugi, koja je bitna u celoj ovoj priči, je kondicija. Znači, vaša snaga. I ako želite, prediktor koliko ćete biti funkcionalni, bitno je znači kako vam radi ceo vaš kardiovaskularni sistem, u smislu kondicije, snage i mišićne mase. I to možete u specijalizovanim nekim centrima da proverite, znači, vaše stanje, i to nije neki fitness snobizam i tako nešto, već znači to je pokazatelj koliko imate rezervi, koliko vaše telo može da podnese stres, infekciju, operaciju, težak period za trening. Najkorisniji okvir je jednostavan i veoma praktičan. Ima sad tu puno formi i caka i fazona, ali 80% kardio rada u zoni gde možete da pričate, ali onako da hvatate već dah, ali možete da pričate. 20% u zoni gde ne možete normalno da govorite, znači da se toliko zamorite, ali plus trening snage kada dodate, na primjer, u nedelju dana 2 do 3 puta, jer bez snage u starosti postajete kosti pri nekom padu, postaju dosta krhke, prirodno se to dešava, bilo da je pad, lom, nepokretnost, nešto će se desiti. Prevenirajte to. Dodajte ravnotežu, vežbe, znači istezanja, balansa, i sve to će doprineti da budete mnogo bolji. Kada pričamo, na primjer, o zdravlju ćelija, o mitohondrijama, mnogo je bitan kvalitet goriva i mikronutrijenti odlučuju tempo starenja. Znači, mitohondrije su kod nas faktički fabrike energije. Ako im dajete loše gorivo i nemate kofaktore, tipa vitamine, minerali i tako dalje, proizvodnja se kvari. Manje energije, više oksidativnog stresa i više upale. Da bi mitohondrije radile kako treba, potreban je ceo, znači, kompleks kofaktora. Kada pričamo o B vitaminima, o mineralima, pa da li to nešto u tragovima, magnezijum, cink, mangan, bakar, jod, koenzim Q10. Bez toga cela ta biohemija zapinje i onda imate tu, kao na primjer kada kupite auto i sad samo sipate gorivo, ali nikad ne menjate ulje, ne čistite filter vazduha i tako dalje, nešto će pre ili kasnije da rikne. Zato, jedna korisna jako ideja je da gledate širu sliku. Znači, ne samo da se obrati pažnja, na primjer, na trening ili samo na ishranu. Znači, ima mnogo toga, ali važno je da znate šta da sklonite. Kada pričamo o uljima, znači smanjite sojno, kukuruzno i generalno suncokretovo ulje koje je ovde jako zastupljeno. Transmasti su često problem, naročito ta industrijska ulja, jer guraju oksidaciju i remete membranske procese. Fokus mora biti na principu što manje industrijske hrane, više one sirove kako je Bog to stvorio. Kada pričamo o oksidaciji i automatski o antioksidantima, to je, da tako kažem, dvosmislen mač. Treba vam za obradu i odbranu ćelija, ali više razara ćelije. Znači, najveća greška je misliti da treba samo da pijemo neke antioksidanse, da kupujemo neke stvari. Naterajte telo da pravi vaše antioksidanse. Iz kog je to ugla? Kada pričamo o kvalitetnom snu, melatonin je moćni endogeni antioksidant koji ne može ništa da zameni spolja. Zatim redovan trening i ritmičko ponavljanje perioda bez hrane, intermitentni post. I onda kada ste to uradili, onda vi možete da se dopunite i suplementacijom i tako dalje, ali smanjite one osnove. Previše šećera i generalno ta glikacija, šećer, proteini i masti u termičkim obradama, to da se sve smanji, naročito te kombinacije, previše učestalih obroka, treniranost, čak i tu može da bude problem, hronično visok kortizol, znači stres, morate da smanjite stres. Kao što rekao, transmasti i industrijska ulja, nepotrebno znači dodavanje možda gvožđa, posebno suplementacije bez indikacije. I kada pričamo o nekim
obrascima hormeza, znači kratki pametni stres vas čini otpornim. Jer telo se ne gradi u komforu, gradi se u kratkom stresu, ali u oporavku nakon toga. To je znači, kao što rekao, trening, onda, na primjer, toplota, u smislu sauna, vruć tuš, može biti hladan tuš, to su neke vežbice. Znači, kada pričamo o hladnoći i o toploti, to sve treba da bude kratko, pametno i bez ikakvog dokazivanja. Takođe, sunce, izlaganje suncu, ali ne ono prženje. I onda kada pričamo o fitohemikalijama, razni polifenoli, bilo da je to čaj, razne neke biljke, pa onda mikrobi, fermentisana hrana, kontakt sa prirodom. I sve su to stvari koje kada uradite, vi ste već odradili fenomenalan posao za sve to. Mnogo je važno da znate da sve postoji u prirodi i tu da nas izleči. Jer kada pogledamo, i dosta ljudi se okreću, na primjer, u vezi generalno priče oko Japana, šta stvarno možemo od njih mi da naučimo i vidimo. I oni imaju mnogo ljudi koji žive preko 100 godina i odličan okvir i kvalitet života. Znači, oni rade obrazovanje o hrani u školama. Navike se grade, znači, rano, sistemski, ne kroz reklame. Ishrana, puno ribe, povrća, supa, algi i tako dalje. Fermentisana soja. Znači, razlika između fermentisane soje i industrijskog ovog izolata je ogromna. Zatim, jod i tragovi minerala iz morskih izvora, zeleni čaj kao polifenolna, jednostavno neka rutina i princip da se jede do nekih 80%. Znači, to nije samo moralna neka komponenta tipa kako ćemo, šta ćemo, nego bioenergetski se razume čovek. Znači, nema potrebe za prelivanjem goriva, ako tako gledamo. Takođe, više hodanja u proseku. Znači, bitno je da shvatite i da so, na primjer, i pritisak, kada pričamo o tome, kontekst je bitan, ali u okruženju gde ima dovoljno kalijuma, odnos natrijuma kalijuma, i generalno natrijum kalijum pumpa će raditi funkcionalnije i bolje, nego kada se jede industrijska hrana sa soli. I onda ljudi kažu, nije so ovde kod nas isto što i tamo, pa mi ovde, ali jedemo totalno drugačiju hranu. Gledajte širu sliku. Takođe, mikrobiom traži raznovrsnost hrane. Gledajte povrće raznih boja i voće da vam budu u tanjiru. Plus, kada tome dodate raznovrsnost, svi vašim crevima, gastrointestinalnom traktu, omogućavate da radi onako kako treba da radi. I kada pričamo o tome da ste tu podigli nivo, automatski je bolja barijera, više metabolita, bolja imunološka kontrola, jer imunitet kreće upravo iz creva. A imate i onaj Hong Kong paradoks, da tamo jedu dosta mesa, a i dalje imaju dug život. Šta je sad tu zaključak, jer to zbunjuje ljude, da meso nije magija, ali izolovanje jedne namirnice ne može da bude toliko važno u odnosu na ceo sistem. Znači, sistem je bitan, kao što sam već pričao sad o Japanu. Znači, kod njih isto se dešava da imaju više kretanja, više morskih plodova, mnogo tih nekih, ajde da kažem, rutina iz istorije, onako, koje su ovde možda kod nas potisnute, znači iz tradicije, te mikros tradiciju smo isto bili onako poprilično dugovečni, ali urbano, znači, je sada donelo neke nove moderne trendove gde se zdravlje sklonilo sa strane. Znači, zdravlje mora da se gleda iz više ugla, a ne samo kroz jednokratnu neku akciju. Kada pričamo o suncu, pošto danas mnogo provodimo u zatvorenom, moramo da vratimo sunce u naš sistem. Znači, jutarnje, naročito ono kad ustanemo, mnogo je bitno da tipa bar 15-20 minuta provedemo na suncu, ujutru čim ustanemo, to je reset cirkadijalno, jednostavno našeg sistema, ritma, jer smo podešeni tako da naše telo reaguje na prirodu oko nas. Vitamin D je tema gde ljudi odu u krajnost, nije to. Poenta je da se prati nivo, da ne nagađate i napamet da pijete ne samo vitamin D, nego razne suplemente. I u praksi su mnogo visoki neki ciljevi postavljeni, ovako kroz priču, ali treba individualno prilagoditi sve. Kao što sam već pomenuo, san, ne postoji nikakva priča o dugovečnosti bez sna. Mnogo je bitno da znači imate konstantno vreme spavanja i buđenja. Vikend ne treba da bude druga planeta, u smislu da tad radite nešto totalno drugačije. Treba da bude hladna soba, treba da imate maksimalno prigušeno svetlo, da se uveče smanji plavo svetlo, znači ekran i tako dalje. I stimulansi u smislu kafe, da to ide što ranije u toku dana da se pije, hrana i alkohol takođe. Ako je pun stomak i pili smo alkohol pred spavanje, kvarimo kvalitet sna.
I bitno je da se nervni sistem smiri pred spavanje, da imate neke svoje rutine, hobi, neke lepe aktivnosti i ako se radite sam, dobijate bolji metabolizam, manje upale, bolji apetit, više discipline. I nema nikakve filozofije. I onda neke stvari izgledaju dosta prosto, kad ih ja ispričam, i jesu, samo smo mi iskomplikovali. Kada pričamo o tome, o hroničnim nekim bolestima, ima nekoliko parametara koji se ističu kao korisne za shvatanje rizika. Znači, možete da odradite ApoB, onda LPA, onda ApoE, znači sve te stvari da odradite u laboratoriji i da vidite znači, šta se dešava sa vašim statusima, nije nikakva to sad paranoja, nego personalizacija. Ko ima viši rizik, da li je nešto genetski, da li je trenutno možda povišeno i tako dalje, i da vidite gde ste vi trenutno. I onda neko će agresivnije da krene na prevenciju. To je suština. Jer, znajte takođe da ako ste blago deficitarni u nekim mikronutrijentima, telo neće odmah da, fali mi ovo da vrišti od simptoma. Ali ako preusmerite resurse na vreme, bitno je da se zaustavi dugoročno oštećenje i da dobije naša cela priroda stabilnost, da dozvolimo telu da samo popravi kroz razne enzimske popravke, antioksidativni sistem, ovaj prirodni o kom sam pričao, i onda dugovečnost se gradi. To vam je kao ogromna jedna kula koju vi polako gradite. Znači, bitno je da shvatite i da razmišljate o gustoći hranljivih materija, kvalitetu proteina, mineralima i tragovima, znači gde, šta i kako možete da koristite, zato što vam je potrebna hrana koja je nutritivno bogata. Zatim, kada pričamo o mišićima, naročito o odraslom dobu, tipa starijem dobu, sarkopenija kao gubitak mišića nije samo estetski. To je pad, stabilnost, insulinska rezistencija, gubitak autonomije. Zato je neophodno da se trenira, da se unose proteini, da se spava, naročito ovi mikronutrijenti, jer protein je zona gde ljudi nekako onako izgube kompas, pa sada neki guraju prevelike neke doze, a drugi idu isto u neke krajnosti. Nema potrebe za ekstremima. Znači, dovoljno je da rasporedite to kroz 2-3 obroka, da se ne gura sve u jedan, da to budu kvalitetni izvori sa vlaknima, mikronutrijentima i da nema ultraprerađene hrane. Takođe, socijalna, emocionalna potpora je neophodna. Iz kog razloga? Ako ste nesrećni, dug život postaje samo kazna. I to onda drži ceo sistem. Znači, usamljenost, gubitak imaju realne fiziološke procese, u smislu stres, upala, kardiovaskularni rizik. Ali, kada date svom životu svrhu, onda poboljšate odnose oko sebe, imate osjećaj pripadnosti, da nečemu doprinosite, da radite nešto, makar to bio hobi, ne samo kroz posao, ili ovako da pomognete nekoj osobi. To je jednostavno biologija, to nisu neke ovako teme i priče, već je neophodno. Zato poradite na sebi, na svom identitetu, na svemu šta možete i to će srediti mnogo toga i dati vam potporu za sve ovo ostalo. Takođe, kada pričamo o tome šta još možete da radite, bitno je da shvatite i da smanjite znači, mogućnosti rizika. Bilo da je to saobraćaj, neko rizično ponašanje, neka ometanja u toku dana, neke zavisnosti i samo korak po korak. Znači, ako hoćete da živite duže i kvalitetnije, ne jurite trikove, nego i gradite sistem. Jer metabolizam koji se smiruje, telo koje se kreće, san koji se popravlja, mišići koji te nose, mikrobiom koji te štiti, odnosi koji te drže, sve to kad napravite, to je onda fantazija. Tako da eto, pišite, interesuje me u komentarima šta vi radite i kakva su vaše iskustva, šta vi nešto želite da uradite, promenite kod sebe ili šta ste uradili, da bi pomogli nekom drugom ko će pročitati taj komentar. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.